postoji više razloga zbog kojih bi se buduće mame trebale opredeliti za dojenje svoje bebe. Tokom Svetske nedelje dojenja, koja se obeležava prvih dana avgusta, posebno se naglašavaju prednosti i blagodeti koje bebe dobijaju putem majčinog mleka. Ove nedelje se obeležavala Svetska nedelja dojenja i tim povodom Dom zdravlja Šid je organizovao predavanje na temu mitovi o dojenju, gde smo ukazali na značaj samog dojenja. Pored Svetske nedelje dojenja, u našoj zemlji se obeležava i Nacionalna nedelja dojenja i ona se obeležava o 40. kalendarske nedelje i ove godine će to biti od 30. septembra do 7. oktobra i cilj same kako Svetske nedelje dojenja tako i Nacionalne nedelje dojenja jeste da se ukaže na značaj dojenja i da je dojenje najoptimalnija hrana za našu bebu i da ona potpomaže pravilan rast i razvoj našeg deteta i kao i da se ukaže na značaj podrške mladim budućim mamama, odnosno trudnicama i babinjarama, majkama da ostvare uspešno dojenje. Majčino mleko idealna je hrana tokom prve godine života. Sadrži sve ono što detetu treba za razvoj, a uz to razvija se emocionalna povezanost, inteligencija deteta, smanjuje rizik od razvoja alergija, deluje umirujuće na creva, dok majke koje se odlučuju na ovaj korak ređe obolevaju od raka dojke i osteoporoze. O svemu tome buduće mame mogu više saznati u dispanzeru za žene Doma zdravlja Šid, gde se tokom cele godine realizuje škola roditeljstva. U našoj ustanovi mi pomažemo našim trudnicama gde pored individualnog rada sa našim porodicama, gde mladim majkama pomažemo oko dojenja, također imamo i školicu za trudnice i imamo savjetovalište za dojenje gde našim mladim mamama pomažemo da se one izbore sa svakodnevnim izazovom kao što je dojenje. Prirodni podoj nema zamenu i predstavlja najlepši dar koji majka može pružiti svom novorođenčetu.